Ali, znaš kako mi funkcionišemo, znači, mi imamo pretplatu, ali nije streaming pretplata. Aha. To je možda neka razlika što se upoređujemo sa nekim drugim platformama, i tako da kažem. Znači, mi imamo pretplatu koja, šta znači pretplata? Ako si pretplaćen na mesečnom nivou, plaćaš fiksnu cenu koja je jeftinija, ali plaćaš je i dobijaš jedan kredit. Sa tim kreditom menjaš za audio knjigu. Zašto je takav model? Zato što smo mi videli da je, želeli smo to iskustvo kupovine knjige da preslikamo na neki način na kupovinu audio knjige. Znaš, i onda šta to znači? To znači da kad ti kupiš knjigu, kupiš je, ona je zauvek tvoja u fizičkom formatu, jel? I možda je čitaš kad god hoćeš. Tako smo i teli da uradimo za audio knjigu. Znači ti uz pomoć tog kredita menjaš za audio knjigu i ona je zauvek tvoja. Za razliku od drugih nekih gde je streaming. Streaming znači da kad si pretplaćen, možeš da slušaš sve, ali samo dok si pretplaćen. Tako je. Kad nisi pretplaćen, ti gubiš to pravo. To je jedna strana, a s druge strane imaš i tu obavezu prema izdavačima, koje plaćaš naknadu, jel tako? Kad je streaming model, izdavači ne dobijaju veliku zaradu. Upravo to, da. I onda mi smo u suštini pokrili nekako i da su izdavači zadovoljni. Obe strane. Da, obe strane su zadovoljne. Generalno mislim da je naš pristup dugoročniji, ali opet vidjet ćemo za koju godinu ko je bio pravo. Da.